Anđela Đuričić je razočarana u Gastoza. Anđela Đuričić prošle noći imala je buran okršaj sa dečkom Nenadom Marinkovićem Gastozom, te su mnogi pomislili da je među njima sve puklo. Anđela je otvorila dušu šta ju je iznerviralo kod Gastoza, ali je najavila da će popričati sa njim, te će odlučiti da li će nastaviti ili ne. Ja sam debil što sam se iznervirala, samo treba da pustim i to je to. Ja sam kretenka jedna obična koja se tako iznervira zbog sitnica koje mi znače, a on je u pitanju, on bi tu hranu mogao da podeli sa Ivanom, pošto sam ja jako loša, rekla je Anđela. Da li smatraš da si ispala sada Cicija? Pitao je Darko. Ne ispadam, ja sam generalno takva, sebična i škrta, da neko umire od gladi, ne bih mu dala. To je zaista tako. Mi smo dijametralno različiti, rekla je Anđela, da li ostavljaš prostor da nasamo porazgovarate i pokušate da dođete do zajedničkog jezika, pitao je Tanasjević, naravno da ćemo popričati. Moramo da nađemo zajednički jezik i rešenje je da ćemo poklone podrške deliti sa na primjer Ivanom ili kao prošle nedelje, Mimom, i ja sam već pre toga reagovala kada sam rekla, bravo, meni je bio dovoljan postupak. Ne želim više da plačem i da se nerviram zbog ovakvih stvari. Meni je Ivan benigna ličnost, rekla je Anđela, ako na primjer sada mi damo njemu, on uzme i pojede, a ako će stvarno taj čovjek da koristi to kao oružje, to onda nije ljudski i stvarno je bolesno, rekao je Gastos. Šta se promenilo u kući kada pričamo o drugim ljudima, otkako ste ti i Gastos obelodanili vezu, pitao je Tanasjević, ja nisam osjetila nikakvu suđetu, ne mogu da lažem. Svi su isti kao i ranije, ove nedelje se desilo dva puta da mi je izmamio suze, a ne osmeh, rekla je Anđela.